U škole Branko Radičević posle više od godinu dana čuje se graja dece. Toliko je trajala kompletna rekonstrukcija škole, od kotlarnice do krova. Učenici i zaposleni dobili su skoro novu zgradu na upotrebu. Jedino su zidovi ostali stari, ali su i oni obnovljeni, kažu u šali. Niko ne krije zadovoljstvo što su napokon u svojoj zgradi. Moje zadovoljstvo i sreće je vezano upravo za zadovoljstvo i sreće mojih učenika. Onda kada sam video njihove osmehe na licu, kada su prvog dana ušli u novi objekat. Škola Branko Radičević je sagrađena u periodu 1962. do 1965. godine i nakon 56 godina rekonstruisana. Rekonstrukcija je bila u periodu od maja meseca prošle godine do sredine februara ove godine. Škola je rekonstruisana u potpunosti, pri čemu su promenjene sve instalacije, od vodovodnih, elektroinstalacija, promenjene su mašinske instalacije, sistem grejanja koji je bio sa kotlovima na ugalj, sada je sa kotlovima na pelet, pri čemu je postignuta velika energetska efikasnost u smislu da sada trošimo mnogo manje energenata. Ranije je velika potrošnja bila na ugalj i električnu energiju, sada sa novim sistemom osvetljenja trošimo i manje električne energije, a i manje gorivnih materijala za grejanje. Tako da, nakon promene fasade, nakon promene spoljašnosti, škola je dobila novi izgled i sada izgleda kao jedna od najsavremenijih škola u okruženju, pa i šire. Kako da ne? Korišćeni su neki materijali koji su sada, znači kažemo, inovativni u građevinarstvu, vodilo se računa o svemu. Za izolaciju, vodilo se računa o svemu, tako da je i stolarija koja je promenjena, urađena sa najkvalitetnijim materijalima od stakla pa do ostalih delova koji su bitni za te građevinske materijale. Tako da će objekat imati taj energetski pasoš, što je takođe važno i na čemu se insistira poslednjih godina i od strane Evropske unije, naravno i od strane naših relevantnih institucija. Tako je. Znači, sada, sem te uštede i tog pasoša, mi smo ranije bili vrlo ozbiljan zagađivač dok smo imali stari sistem grejanja. Sada se tu postiglo da više ne ugrožavamo sredinu u kojoj se škola nalazi. Tako da škola je sada veoma bezbedna, sigurna i pre svega zdrava za učenike i zaposlene koji u njoj borave, žive i rade. Da, odmah čim smo ušli u zgradu osjetila se ta toplota i sasvim drugačija, da tako kažemo, klima u odnosu na raniji period. Ima tu i nekih novina, urađena je skroz i rekonstruisana sportska sala, slačionice, sve pa iza novi teren. Tako, novine su u sportskom terenu koji je dobio tribine i sportski teren je dobio i koš, golove, da deca mogu po prvi put da imaju od sportskog terena za fudbal, košarku, imaju sada i za odbojku. Sportski tereni su asfaltirani i ograđeni, tako da su to jako bitne novine. Sem toga i dvorište uređeno do te mere da je sve asfaltirano. Ima malih nedostataka u pogledu da je ograda oko dvorišta u situaciji da tu treba nešto da se promeni. Kad smo već kod tih nedostataka, eventualno ono što sada škola u ovom trenutku hvali jeste novi nameštaj na srednjem i poslednjem spratu. Jedino smo uspeli od sredstava koje imamo da opremimo prvi sprat novim nameštajem, a druga dva sprata su ostala neopremljena. Tako da ta ograda i taj nameštaj školi treba u ovom trenutku što pre. E pa nadamo se da će ovo čuti neko ko treba da čuje, odnosno neko od sponzora, prijatelja škole, pa da se možda uključi. I ja se nadam. Mi smo se obratili nadležnim institucijama, ministarstvima, dopisima u vezi toga da nam je nakon rekonstrukcije prevashodno neophodan nameštaj, nove table i nastavna sredstva. I očekujemo da možda i od nekih lokalnih sponzora dobijemo neka sredstva da uspemo da obezbedimo nameštaj i nastavne sredstva za školu. I kada ste pomenuli nastavne sredstva, šta je to što vam fali? Onako, mislim da škola je bila i ranije solidno opremljena i da kažemo i modernim nekim sredstvima i svim, ali tehnologija ide na.
S obzirom da živimo u eri novih informacionih tehnologija, znači pre svega nam trebaju nastavna sredstva gde bismo nastavu učinili digitalnom, tu su interaktivne tablete, tu je računarska oprema i druga IT oprema koja može da podrži nastavu, što je i u vreme ove epidemiološke situacije jako bitno. Kako da pratimo nastavu od kuće, a tako da i nastavu u školi koja je mnogo bitnija i važnija bude na nivou da obezbedi deci sve što je potrebno da mogu da se školuju, da sutra budu spremni građani u savremenom društvu, da odgovore svim zahtevima kojim bude društvo postavilo. Kako da ne? Kada smo već pomenuli aktualnu situaciju i koronu, mnogo toga je promenila u životima svih nas epidemija koronavirusa i to se odrazilo i na funkcionisanje i organizaciju nastave. Deca su znači morala da budu i kod kuće i da rade od kuće i sada još uvek nije kompletirano sve kod vas, znači nisu se sva deca vratila kao i u ostalim školama. Da, kao i u ostalim školama i kod nas pohađaju nastavu učenici od prvog do četvrtog razreda. Očekujemo povratak učenika starih razreda od ponedeljak sledeće nedelje, tako da u sve probleme koje imamo zbog epidemiološke situacije i probleme koje smo imali dok je bila rekonstrukcija kada su učenici morali da nastavu pohađaju u drugim školama, ponedeljak će biti taj dan kada se nadamo da ćemo biti u kompletu. Svi razredi u novoj, sada prelepoj, zdravoj, najstarijoj i najlepšoj školi u Vladičinom Hanu. Tako je. Što se deci i nastavnog osoblja tiče, jesu svi zdravi, da tako kažemo, i to je jedno od čestih pitanja u ovoj godini. Da, to je i najvažnije pitanje, da budemo zdravi i dobri, jer bez toga i ne možemo da organizujemo nastavu i učenje. Većih problema nemamo, izostaju učenici najčešće zbog problema izolacije kada su njihovi roditelji bolesni. Vodi se strogo evidencije na nedeljnom i na mesečnom nivou čemu se obaveštava školska uprava, ali škola nema značajnijih problema u pogledu odsustva učenika i zaposlenika. S obzirom da je to na nivou učenika jako mali broj, a na nivou zaposlenih je to rešavano nekim malim procentom, ali zamenama smo uspeli da održimo da se nastava odvija bez smetnje. Pretpostavljam da ćete nastaviti sa primenom epidemioloških mera. Na, epidemiološke mere se primenjuju, poštuju se sve ono što je propisano i dostavljeno dopisima odlaženih inspekcije ministarstava, tako da to se poštuje maksimalno i nemamo problema. Direktore, sa povratkom svih učenika u školu, hoćemo li moći da se nadamo da će se nastaviti takmičenja, uspesi? Ova škola je poznata po dobrim učenicima, po dobrim rezultatima vas i vaših kolega, pa da napokon počnemo da izveštavamo i o takvim stvarima. Slažem se. U ovom trenutku imamo zadovoljstvo učenika koji su srećni što sada idu u novu školu, ali ono što je pravo, naše zadovoljstvo biće kada ti isti učenici nama donesu medalje sa raznih takmičenja, po čemu je ova škola tradicionalno poznata. Kako se zoveš? Jelena Ilić. Jelena, reci mi, kako se tebi dopada sada kada si se vratila u novu zgradu? Pa, baš je lepo. Šta ti se najviše sviđa? Zato što je sve promenjeno i zato što je sve lepo. Je li toplo, je li čisto? Da. Jel ti se to sviđa? Da. A kako je bilo ranije? Pa ranije je bilo drugačije sve i bile su malo starije stvari. A sad je u žuancu? Da. Jer sad još samo da se uči? Da. Emilija Krstić. Emilija, reci mi kako se tebi sviđa sad ova nova zgrada? Prelepa je. Šta ti se najviše sviđa? Pa sve što je novo i... Čisto? Da. Šta još, je li vam toplo? Jeste. Kako se ti zoveš? Veljko Antić. Veljko. Veljko, reci mi šta se tebi najviše sviđa sad kad je škola ovako rekonstruisana u potpunosti? Lepo. Lepo je sve. A novi tereni i tamo ono što ste dobili? Da. Jel možete da se igrate? Da. Da. Šta ti voliš? Koji ti sport voliš? Futbol. Futbol. Ima i futbolski teren. A ona tribina, ti se sviđa nova? Teodora Dimitrijević.
Teodora, reci mi šta se tebi najviše sviđa sad u ovoj novoj zgradi? Zato što je nova i sve je lepo. Šta je to lepo? Pa sve je čisto, topo je, klupe su nove. I a sad znači, sad to može da znači da ćete i malo bolje rezultate da postižete kad već imate ovakve uslove? Da. Je li tako? Da. Mitra Jović. Mitre, reci mi šta se tebi sad sviđa u ovoj zgradi? Pa sve je lepo. Šta? Šta konkretno tebi najviše se sviđa? Učionica. Učionica? Da. Uh-huh. A dvorište, a hodnici, a... I to se... To je mnogo lepo. Uh-huh. A sportski tereni? Jeste stigli malo da se igrate ili još uvek nije lepo vreme? Pa, malo smo stigli. Uh-huh. Dobro, šta kažu tvoji drugari ostali, jel se njima sviđa? Da. Kako se zoveš? Dimitrije Mihajlović. Dimitrije, koji si ti razred? Koji je ovo razred? Drugi. Drugi. Reci mi šta ti se sviđa u ovoj zgradi sada? Pa, nova je, lepa je. Šta je najlepše? Vaša učionica ili sve? Sve. Mladen Samenković. Mladene, reci mi šta se tebi sviđa posebno? Pa meni se sviđa sve u ovoj školi. Naša učionica je baš lepa. Uh-huh. I šta još? I sviđa mi se naše dvorište, kako je. A kad već pominješ učionicu, je sasvim je drugačija rasveta, pa je drugačije grejanje, si to primetio? Da. Jel ti se to sviđa? Da. A novi tereni? Pa, da. Novi sportski tereni, tribina? Da. Učiteljice Dragana Dimitrijević, mi smo evo ovde u vašem odeljenju. Jedva smo čekali nekako da čujemo ove glasove učenika i vas da vidimo u ovoj novoj zgradi s obzirom na to da smo pratili kompletnu rekonstrukciju. Kako ste se vi osjećali kada ste došli? Posjećaj je bio divan. Najpre ući ovako nešto što je novo, prelepo, čisto, jako smo bili zadovoljni. I jedva smo čekali prosto da se vratimo. Da, šta je sve promenjeno, šta vam se sada... Pa kao što ste mogli da vidite, sve je promenjeno. Počev od stolarije, podova, osvetljenja i na ovom spratu imali smo sreću da bude i novi nameštaj. Nadamo se da će i ostala dva sprata biti opremljena novim nameštajem. A deca su podeljena, manje ih ima nego što vi inače imate, koliki broj učenika imate? Da, u odeljenju je ukupno 20 učenika, međutim, kako to epidemiološka situacija nalaže, učenici su podeljeni u dve grupe, u ovoj grupi imam 11 učenika, a u onoj drugoj je 9. Kada već pominjemo epidemiološku situaciju, kakva je situacija u vašem odeljenju, je li ima bolesne dece? Ne, nema bolesne dece, imamo samo po nekoliko učenika koji su u izolaciji zato što su njihovi roditelji bolesni, inače bolesne dece nemamo. Kada ćete se vratiti, da kažemo, nekom normalnom funkcionisanju, pa da od vas očekujemo i one rezultate na koje smo navikli već? Pa kada se ovo bude stalo, naravno, a za rezultate očekujemo ih i mi. Učiteljica Bojana Aleksić, Bojana, da nam kažete kakvi su neki vaši utisci sa ulaskom, da tako kažemo, sa dolaskom u novu zgradu i u ovakve uslove za rad? Pa ono što mogu da kažem da su uslovi daleko bolji od onoga što je bilo ranije. Škola je kompletno renovirana. Nastava se realizuje u dve grupe od po 10 učenika, što zavisi od samog broja učenika u odeljenju i što negde pruža ima neke prednosti, ali ima i nekih negativnih strana. Kako da ne? Koliko je ova korona poremetila sve, evo konkretno u vašoj oblasti, da tako kažem? Pa dosta toga je poremetila, mi se trudimo da to ne primete niti učenici, niti roditelji, koliko je to dobro, vidjet ćemo na kraju. I učenici sa kojima smo razgovarali rekli su nam da ih ovi novi uslovi za rad motivišu ih da uče bolje. Hoće li biti tako? Hoće, to ćete sa njima najbolje da vidite, oni će vam dati najbolje i najtačnije odgovore. Ines, dobro. Kaži mi, šta ti se najviše sviđa sad ovaj na ovoj zgradi? Pa meni se sviđa ova klupa, tabla. Kako je u odnosu na period od pre? Pa lepo. Lepo. Ranije kako je bilo? Pa malo je bilo dobro. Kako se ti zoveš? Helena. Helena, reci mi, šta se tebi najviše sviđa? Meni se sviđa
table, kako su okrečeni zidovi, klupe, prozori. Je li ima nešto što nije dobro? Nema. Sve je super? Da. A grejanje? Pa grejanje malo su preterili zato što nije mnogo vrućina. Znači, toliko je dobro grejanje? Da. E, dobro, Helena, hvala. Nađa, Nađa, reci mi šta se tebi sviđa sada u ovoj novoj školi? Pa, meni se sviđa cela škola. Šta još? Šta konkretno? Pa, naša učionica. A vam se sviđa dvorište? Da. Novo igralište? Pa, i to mi se baš sviđa. Kako se ti zoveš? Bobana. Bobana, reci mi kakvi su novi, kakvi su uslovi za rad sada u ovoj rekonstruisanoj školi? Pa... Jesu bolje? Da. Šta ti se sviđa? Pa, sviđa mi se učionica naša. Tu ste dobili novi nameštaj. Kakav je bio onaj ranije? Pa... Bio je... Star. A je toplo? Jeste. Mi se osjeća ta razlika u odnosu na prije? Da. Sad su lepše klupe, lepša tabla imamo i lepi su zidovi,